Ovo izvesti moje ime je Danica Vučenić. Da li su Evropski parlament i Ustavni sud Srbije u političkom smislu, odnosno u pravnom smislu, posljednja nada da se postizborna kriza u Srbiji reši na način koji traži opozicija, Proglas, Crta i građani koji su glasali za opoziciju? Ovo je jedno od pitanja za mog gosta, profesora fakulteta političkih, izvinjavam se, profesora pravnog fakulteta Miodraga Jovanovića i jednog od inicijatora Proglasa. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. I hvala što ste ovde, ja svoj fakultet ističem u svakom trenutku. Dobro, to je frojdovska omaška, zato što izgleda da će se stvari rješavati pre na političkom, nego na pravnom terenu. Pa ajde da krenemo od toga, možda od toga. Da li, ja sam rekla, da li su to poslednje nade, odnosno u kojoj meri su i jedna i druga pomenuta institucija utemeljena nada da će biti rešena ova postizborna kriza na način koji traži opoziciona javnost u Srbiji? Pa ne znam koliko je utemeljena, ali ja bih pošao naravno od onoga što su naše institucije, dakle Ustavni sud kao poslednja instanca u pravnom smislu te reči kojoj možemo da se obratimo. Problem između ostalog, jedan od koji zapravo samo ilustruje kako se nastavljaju igre i posle kraja okončanja izbora, jeste situacija koju ne znam nikoliko vaših gledalaca zapravo zna, a to je da su konačni rezultati gradskih izbora koji je trebalo da budu objavljeni u glasniku grada Beograda, zapravo se nisu pojavili, odnosno nije štampan još uvek taj broj. Dakle, izašao je drugi broj za 2024. A prvi je propušten. A prvi broj koji zapravo sadrži te konačne rezultate još uvek nije izašao, a on je datumiran na 3. januar. I sad šta to znači sa stanovišta tog roka za Ustavni sud? To znači da je krajnji rok za podnošenje zahteva sutra, 18. januar. Za beogradske izbore je to sutra poslednji rok za obraćanje Ustavnom sudu. Dobro, da li je to obstrukcija ili je to pravno utemeljeno? Pa kako da vam kažem, evo recite vi, da li je obstrukcija kada se nešto drži u fioci i nije objavljeno, a sadrži datum od kojeg mi treba da računamo jedan tako važan rok koji, kako to pravnici kažu, je prekluzivan, dakle posle njega se gubi pravo na to pravno sredstvo. Dakle, ako se prekorači taj rok od sutrašnjeg dana i to poslednje sredstvo zahteva za poništa izbora na beogradskom nivou praktično pada u vodu. Dobro, da li možemo da onda da kažemo da je taj detaljčić, cinično to kažem, da je taj detalj zapravo politička odluka koja sprečava određene pravne postupke ili radnje? Ja ne znam, teško je verovati da nije nekakva politička odluka, ali evo, u tome samo možemo da nagađamo. U svakom slučaju je više nego jasna ilustracija do kojih razmera je sve ovo došlo. Znate, da neko drži praktično u fioci jedan takav službeni glasnik koji zapravo treba, ponavljam, da nam pokaže od kog trenutka teče rok, baš kao što treba i da pokaže konačne rezultate u izboru. Tako da, to je nažalost, jedan deo problema. Taj zahtev će, ja se nadam, sutra opozicija ili bar koalicija Srbija protiv nasilja uputiti Ustavnom sudu, ali on neće ići sa materijalima koje mi pripremamo zajedno sa Crtom. Oni će biti dostavljeni kao naknadni materijal. Što može da znači šta u slučaju odlučivanja? Pa vi vidite, taj materijal je zamišljen kao jedna vrsta dopunskog, kako kažem, materijala koji treba da potkrepi dokaze o izbornim nepravilnostima. Tih dokaza o izbornim nepravilnostima, oni će postojati već sadržani u tom zahtevu. Dakle, taj zahtev mora biti formulisan
u pravnom smislu na takav način da već sadrži podatke. A ovo bi trebalo da bude kao jedan dopunski materijal i on će ići uz zahtev za poništenje republičkih izbora. Dakle, taj rok još uvek nije počeo da teče zato što još uvek traju pravni procesi u vezi sa tim izborima. Ali sad samo oko ovog službenog lista još jedan detalj da nam razjasnite u pravnom smislu. Da li ima, ajde da zaboravimo politiku, da zaboravimo izborne nepravilnosti, da sve to zaboravimo, da li postoji neko pravno objašnjenje, logično, da neko preskoči štampanje jednog službenog broja, tog glasnika, da štampa drugi broj i da antidatirano objavljuje podatke koji treba da idu u skladu sa, ne znam, tokovima koji su objavljeni 12. januara. Jasno je da nema. Jasno je da bi u svakoj državi neko, normalnoj državi, neko morao da odgovara zbog toga. Ovde se lakonski neko poziva prosto na to, eto, nismo stigli to iz nekih razloga da štampamo. Jel? A da li Ustavni sud može to da primeti i da to bude problem sa stanovišta? Ne verujem da će to da primeti. Dakle, ovde je jasno da je neko pokušavao bukvalno da opoziciju stavi u docnju sa predajom tog zahteva i da na taj način obesmisli taj postupak, odnosno da olakša situaciju Ustavnom sudu koji bi onda samo odbacio takav jedan zahtev kao neblagovremen. Imajući u vidu sad sve okolnosti da internacionalizaciju krize i na domaćem terenu je kriza, dakle imamo jednu postizbornu krizu, kako objašnjavate da se ni ne sakriva pokušaj opstrukcije? Dakle, da je to tako normalno? Objašnjam time što je ova vlast, javnost Srbije polarizovala na taj način da je izgradila paralelne svetove u kojima se naš život odvija. Za onaj deo javnosti, za onaj paralelni svet u kojem ta vlast funkcioniše, sve što radi, ona ima neku vrstu medijskog lakog odgovora, pokrića, spina, to su odgovori od pa šta do bezočnih tvrdnji da kada nekoga suočite sa dokazima, on kaže ne, pa vi stvarno verujete u to. Dakle, u takvoj situaciji gde se vi zaista borite protiv paralelne stvarnosti, nama ostaje da onima koji prate sad ovaj program to saopštavamo i da oni o tome nešto saznaju, pola Srbije ili dve trećine Srbije o tome neće ništa saznati dok jednog dana sve to ne izađe na videlo, kad, nadam se, ne bude baš suviše kasno za ovu zemlju. Da, i sad samo da se vratimo na formalne stvari za trenutak, pod navodnicima formalne. Ne znam da li ste primetili da ovo što smo svi od noćas primetili, da na sajtu RIK-a su nekako netragom nestali svi rezultati izbora, osim broja biračkih mesta i broja birača. Sve ostalo ne postoji. Da li je to, vidite, kao tehničko? Mislim, sad ne treba vas da spekulišete, ali kako vam to izgleda u ovom kontekstu? Ajde, pa evo, tako izgleda samo kao još jedan detalj koji pokazuje do koje mere je ovo pretvoreno u jednu karikaturalnu državu koja ne može da sprovede izbore na način da se nakon toga ne odvija čitav ovaj cirkus na način koji će biti u skladu sa Ustavom i zakonima ove zemlje. Evo, ja ću podsjetiti samo građane da je pre nekoliko dana na jednom Tajvanu, gde je 14 miliona ljudi glasalo, dakle, koja je formalno, eto, deo Kine. Dakle, tamo su izbori okončani praktično sat vremena nakon zatvaranja biračkih mesta, se tačno znalo koliko koja partija ima glasova. Dve partije su izašle, čestitale trećoj koja je pobedila i praktično se ušlo u priču o formiranju nove vlade. Tako izgledaju izbori u normalnim državama. Da. I sad, da li je polaganje nade u odluke Ustavnog suda, da li je to na neki način preuveličavanje? Taj Ustavni sud za sve ove godine, pritom to nije neka institucija na Marsu, to su imena i prezimena
ljudi koji su članovi i sudije tog Ustavnog suda. Nikada nije primetio kršenje Ustava, koji nije primetio ni da Briselski sporazum na neki način podriva pravni poredak Srbije, nego je to smestio u politički deo priče. Dakle, nikad ništa nije primetio da bi sad primetio jedini u ovoj zemlji od svih institucija da se desila izborna krađa i da treba poništiti te izbore. Pa vi ste sigurno u pravu da dosadašnje ponašanje Ustavnog suda ne daje osnov za prevelika očekivanja ili za neki preveliki optimizam, ali to je prosto poslednja instanca kojoj se možemo obratiti i u tom smislu je obaveza da pokušamo i sa Ustavnim sudom kao tom poslednjom instancom koja bi eventualno odlučila ovim zahtjevima. A profesore, šta je posle toga na domaćem terenu? Pa posle toga je politika, posle toga je ono što sam rekao 30. decembra ispred tog Ustavnog suda. Ako se Ustavni sud ogluši o ove zahteve, ako utvrdi da tu nije bilo nikakvih nepravilnosti, moje duboko uverenje da mi više ni na papiru ne živimo u zemlji koja se može nazvati u minimalnom smislu izbornom demokratijom. I sad, vi ste tada rekli ispred Ustavnog suda, živimo u diktaturi i dobro mi je rekao, to će biti mantra koji ćemo morati da ponavljamo. Koliki je korak od današnjeg dana do te situacije koju ste pomenuli? Pa, na izgled, dosta smo blizu, jel, takvog jednog ishoda, ali stvari se odigravaju paralelno na nekom političkom terenu i tu vi vidite jasne najave, a to je pokazala i ova sednica predsedništva Srpske napredne stranke, da se spekuliše o novim izborima u Beogradu. Ono što, o čemu će se proglas oglasiti, jeste upravo ta situacija, taj pokušaj da se eventualnim podmetanjem političke odluke o beogradskim izborima, koja naravno zahteva i jednu proceduru, a to je konstituisanje skupštine, utvrđivanje da ne postoji većina i onda raspuštanje i raspisivanje novih izbora. Dakle, da takva jedna politička odluka zapravo obesmisli postupak koji bi Ustavni sud vodio u vezi sa beogradskim izborima. Jer bi Ustavni sud onda imao pred sobom, jel, tu jednu lakonsku situaciju, kaže pa evo, da, izbori se svakako ponavljaju. Međutim, da budemo načisto, razlika je ogromna. Ogromna je razlika kada se neki izbori ponavljaju zato što nema političke većine da se formira vlada. I s druge strane, kada se ponište izbori zbog sistemskih nepravilnosti, pa se onda organizuju novi izbori. Mi kao proglas ne pristajemo na to da se ti ogromni sistemski propusti i nepravilnosti jednostavno gurnu pod tepih. Dobro, to znači da suštinski proglas predlaže da se uradi ono što se propustilo pre izbora 17. decembra. Da se insistira na popravljanju uslova ili da institucije proglase krađu pa onda sve dalje. Svakako. Šta je izlaz iz toga? Jedan deo priče jeste postupak pred Ustavnim sudom. Tu ima više nego dovoljno materijala da se utvrde te sistemske nepravilnosti u koje su bili uključeni Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo državne uprave i tako dalje. Drugi par rukava jeste ovaj politički teren na kojem, da sam u poziciji opozicionih stranaka, već bi sad imao listu vrlo jasnih zahteva u vezi sa uslovima za izbore, ne samo te potencijalno ponovljene beogradske, nego izbore koje nas svakako čekaju po redu stvari u dve trećine lokalnih samouprava u Srbiji, gde su neki veliki gradovi u pitanju. I za koje CRTA kaže da su besmisleni, da se uopšte održe ako se to ne... Pa naravno da su besmisleni. Održavati izbore
u uslovima sistemskih nepravilnosti i mahinacija, naravno da je besmisleno. Zato sam i rekao da je ovo poslednja, kako kažem, brana takvom jednom ishodu gde izbori nemaju nikakvog smisla. Ja stalno kažem, to je kao da nekoga pošaljete u kladionicu i kažete mu, evo, sedi za ovaj poker aparat i igraj na njemu, a on ne daje nikakav dobitak. Ne, i sad, na drugoj strani, Proglas je u svom drugom saopštenju ikada, mislim, konstatovao posle izbora da su centar, sad parafraziram, te izborne manipulacije i korupcije Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. I sad, moje pitanje vama kao profesoru Pravnog fakulteta je sledeće. Ako ćemo da rešimo to, ako to u pravnom smislu, kako to može da se reši ako su te dve institucije nazočne da suštinski MUP, na primer, i tužilaštvo sami sebe rešavaju? Kako ćemo mi da izađemo iz ovog? Naravno da do toga neće doći ako ne bude, nažalost se tako pokazuje, pošto se vlast Aleksandra Vučića apsolutno ne osvrće ni na kakve dokaze koji se neprestano podastiru od strane relevantnih posmatrača, a to je CRTA i samih građana i opozicionih partija. Onda tu se vraćamo na ove pritiske koji dolaze sa strane različitih međunarodnih aktera. Jedino uz tu, ajde da kažemo, sinergiju oba činioca, a pogotovo uz izveštaj, krajnji izveštaj ODIR-a, koju ova država, kao što znamo, prihvatila da radi po tim preporukama, ali ništa ne radi, a to su vrlo jasni kriterijumi. Dakle, uz takvu jednu sinergiju mi možemo da dođemo do nekakvih pomaka koji se tiču sada, evo, mi smo vraćeni, nažalost, na onaj bazični prvi korak da pričamo o sređivanju biračkog spiska na teritoriji Republike Srbije, na teritoriji lokalnih samouprava. Kada govorimo o biračkom spisku, i vi ste govorili juče za naš portal o tome, a CRTA je u posebnom saopštenju govorila upravo o biračkom, znači o kloniranju birača, o tome da je jedan broj od 129 birača, ne znam, iz Bosne, iz raznih gradova, bilo prijavljeno na razna mesta u Beogradu, da 96% njih nije imalo prebivalište pre izbora održanih aprila 2022. i tako dalje. 679 birača su, recimo, za parlamentarne izbore bili praktično klonirani u zvaničnoj evidenciji i glasali na 7 mesta. Da. E sad, koji je to nivo? Znači, to nisu nepravilnosti, je li tako? Nisu. Mi stalno pričamo o nepravilnosti. To su sistemski zahvati. To je ono čemu smo govorili. To su sistemski zahvati u koje su uključene te institucije. Znate, mi svakako moramo držati kao važno pitanje na agendi odgovornost svih onih koji su u tome učestvovali. Da li postoje sada uslovi da neko odgovara? Ne postoje. Ali to pitanje ne sme otići sa agende. Drugo je pitanje šta u ovakvim uslovima može da se izboksuje, izdejstvuje uz tu jednu vrstu pritiska, posredovanja, čega god, ali prema određenoj sistematici koju predlaže, recimo, CRTA, jedna od, evo, u tom članku imate predlog konkretan kako i šta treba uraditi, znači broj birača prema domaćinstvima, zatim promene pod domaćinstvima u poslednjih dve godine po mesečnom pregledu. Dakle, potrebno je jednu metodologiju praćenja promena u biračkom spisku, na njoj insistirati, najpre zauzeti stav šta je adekvatna, moguće da je to, i onda insistirati na tome. To je jedan, naravno, jedan deo priče. Postoji gomila drugih stvari koje utiču na bazičnu regularnost izbornog procesa u Srbiji, recimo mediji. Da li vi pravite razliku između beogradskih izbora i republičkih izbora u kontekstu rezultata i toga šta bi bilo dobro uraditi?
Pa pazite, ako pitate mene kao člana Proglasa, Proglas je jasno stavio do znanja da su te sistemske nepravilnosti svugde uočene. Dakle, u tom smislu one su osnov za neregularnost izbora na svim procesima. Potpuno je relevantno koji su rezultati. Da se sad ne vraćam na čuvenu Vučićevu izjavu da jedan glas čini izbore neregularnim. Dakle, što se nas tiče, a to jeste jedna uloga Proglasa nekakvog principijalnog korektiva u ovom društvu, svi su izbori u tom smislu nelegalni, nelegitimni i svi bi trebalo da budu poništeni od strane Ustavnog suda. Šta politički akteri rade u datim političkim okolnostima i okvirima, to je na političkim akterima. Da. E sad, da li je u pravnom smislu, da li je ovo glupo zaključivanje, ako su izbori, ako su bile nezakonitosti na izborima, ako su oni nelegalni i nelegitimni, kao što kažete, da li je ta skupština i ta vlada koja bi proizašla iz izbora takođe bila nelegalne? Pa pazite, o nelegitimnosti svakako može da se govori. Dakle, jer ako na krađi formulišemo... Apsolutno, apsolutno. Pa mi, da se ne lažemo, mi ne znamo koliki je broj, zapravo stvarni broj građana ove zemlje koji u pravnom smislu treba da budu na biračkom spisku. Taj broj zaista ne vidim na koji način bi mogao da bude postojećih 6,5 miliona. Znate, kad sam ja raspravljao sa svojim studentima na poslednjem času predavanja, a već su se izbori održali, jedan me od njih podsjetio da je recimo Siniša Mali u svojstvu ministra finansija, kada je trebalo neko od onih helikopter para akciju sprovesti, izašao sa podatkom da je punoletnih građana 5,5 miliona u ovoj zemlji. Znate, gde je ta razlika od milion, jel? Gde su nepoklapanje od čitavih milion građana. I sad, da li mislite da ova rasprava u Evropskom parlamentu, to je telo koje nema, kako bih rekla, ne utiče predominantno na odluke u odnosu na to radi Evropska komisija, ali svejedno, atmosfera je važna jednako koliko i odluke, da li može imati nekog efekta? Pa, evo, ja na svakom mestu ponavljam to da se pre svega kao građanin ove zemlje osjećam poniženo što se neke druge institucije van ove zemlje bave nama i našim izborima i što mi sad moramo sa nekim očekivanjem i nadom da gledamo kako će poslanici u nekom evropskom parlamentu za koji mi ne biramo tamošnje poslanike zapravo izgovoriti stvari koje bi trebalo čuti ovde. I više verujemo Grošelju nego predsjednici Ustavnog suda. Da ne ulazimo sad u to kome i koliko verujemo, sama ta činjenica je porazna. Efekat, svakako će postojati neki politički efekat. Zato što ova zemlja na papiru još uvek jeste kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, ona na papiru još uvek ima taj pravac političkog kretanja i onda kada se predstavničko telo te organizacije koje hoćete da se pridružite kao član o tome raspravlja i izjašnjava se, onda to jeste politički relevantno. Imamo još malo do kraja emisije. Kakvi su planovi Proglasa? Proglas nije bio koorganizator sinoćnjeg protesta, ako sam dobro razumela. Dakle, šta su... Proglas je da, mislim, evo, pričali smo malo i pre početka. Voleo bi da ljudi ne zaborave da smo mi svi izašli iz svojih udobnih cipela profesija kojima se bavimo da bismo se javno angažovali. Mi ne možemo biti 24 časa dnevno angažovani na način kao što to treba da budu angažovani politički akteri kojima je to negde prvi osnovni trenutna preokupacija u životu. Zbog toga Proglas ne može uvek da se javlja u kapacitetu organizatora različitih događaja, ali mi podržavamo, kao što sam rekao, sve legitimne izraze nezadovoljstva, uključujući i ulične proteste. Ja sam rekao da ćemo mi danas izaći sa ovim
odnosno danas ćemo pripremiti, vjerojatno će to sutra simbolički uz ovaj zahtev Ustavnom sudu ići to saopštenje koje govori o tome da ne pristajemo da se na takav način stvari okončaju, da Ustavni sud jednostavno kaže pa evo imate već tamo izbore koji će se u Beogradu desiti zato što nema vlade, nemamo mi tu sad šta da raspravljamo. Ima i tekako šta Ustavni sud da raspravlja i radimo trenutno na tom materijalu koji je pristigao nama, radimo zajedno sa CRTOM jer tamo je još više materijala koje su građani dostavili i mi ćemo pripremiti jedan video materijal koji će pored toga što je dokaz pred Ustavnim sudom ostati kao jedno svedočanstvo u jednoj bezočnoj izbornoj otimačini koja se odigrala u Srbiji. Profesore, hvala što ste bili gost emisije za vesti televizije N1. Bio ovo Miodrag Jovanović, profesor Pravnog fakulteta u Beogradu. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijetno.